Poštovani prijatelji, gledaoci, evo nastavljamo jutarnji program. Ja sam rekao da iza 9 sati, iza reklamnog bloka, na raspolaganju otprilike nekih 20-30 minuta će nam biti gospodin Dragoslav Pavlović i već puno pitanja stiglo za njega, ali evo, pre svega sam teo da vam poželim dobro jutro. Dobro jutro i da vam čestitam, ne znam kome bi drugom čestitao, Međunarodni dan parkova i zelenila u svetu, pa ajte da vas odmah pitam kako stojimo sa parkovima u našem gradu. Čestitam i ja vama, jer to nije dan JKP Medijane, već dan svih nas, građana ovog grada. Mislim da je Niš zelen grad. Kad pogledate ortofoto snimak i kad pogledate iz vazduha, Niš se zeleni. Niš ima zaista puno zelenila i mi imamo centralne gradske parkove od kojih su najveći Čair i Park Sveti Sava, ali i naša velika tvrđava. Imamo dva veća parka koja su i lokacije od značaja što se tiče zelenila, to su Bubanj i Niška banja, oni imaju poseban status i njih na poseban način obrađujemo, a imamo i manje gradske parkove koje redovno održavamo, to su recimo park na Sinđevićevu trgu kod suda, park... Dobro, i ovaj u centru grada će sada, jeste, smanjio se malo, ali će biti atraktivniji. Biće lep, u fazi je postupak javne nabavke za zalivni sistem za taj centralni gradski park, jer je zalivni sistem za ovaj stari park preko puta kabineta gradonačelnika već urađen i njega ćemo staviti u funkciju ove nedelje. I vidjet ćete po prvi put na onoj velikoj površini preko puta kabineta gradonačelnika, sve tamo do Keja, prskalice koje će početi da zalivaju park i uz nove mobilijare, uz kompletno rekonstruisano drveće i rekonstruisanu travu, to će biti možda i najveći park u Nišu. Dobro, i možda kažemo i pametni parkovi će nam postati kad je potrebno, onda prskali se same prskaju, jer tako. Hteo sam samo da se nadovežemo kada već pričamo o tim nekim lepim zelenim površinama. Bilo je sugestija građana da Niš poput Kruševca, recimo, svoje kružne tokove oplemeni sa nekim rasvetama, fontanama, zelenilom i tako dalje. Pa, je li imate neku informaciju oko toga? Krenulo se sa tim. Izrada ovih novih kružnih tokova koji se sada trenutno rade. Jedan je skoro završen, a on se nalazi na mostu Mladosti, Pantelejski most. I drugi kružni tok tamo kod Naučno-tehnološkog parka će imati instalacije za vodu. Dobro. I moći će da se dovede električna energija. I to znači da ćemo moći da tu postavimo neke pumpe i da ćemo moći da postavimo sutra i fontanu i navodnjavanje, rasvetu i navodnjavanje svega onoga što bude tamo zasađeno. Međutim, javno komunalno preduzeće Medijana to održava. Da bi se tako nešto stavilo u plan, to je potrebno da pitate neku drugu instituciju, pretpostavljam grad, direkciju za izgradnju grada, za izgradnju takve neke fontane. Što se nas tiče, mi ćemo da ih oplemenimo zelenilom i oni će od prvim danima leta sigurno biti zeleni sa nekim lepim tujama, sa nekim lepim cvećem. Potrudit ćemo se da ne pratimo ono što se ranije događalo. U prethodnim godinama i pre 10 godina kad su krenuli ti kružni tokovi, oni su građeni, ali nije voda dovođena do njih i iz tog razloga niste mogli... Nije se tada možda ni razmišljalo, ni planiralo? Nije, ali stvarno bi bilo lepo da ima vode u svakom od njih. Treba raskopati sad da se dovede voda. Nije to baš preporučio u ovom trenutku. Znate kako, ako ne otvorimo telefone, a budete gosti ovde kod nas, onda nismo ništa... Slobodno otvorajte, tu smo da... Tako da, evo, ja bih zamolio režiju. Da, dajte telefone na ekrane, otvorite linije, a... Kada sam ja najavio juče vaše gostovanje ovde, evo, već je stiglo jedno pitanje iz ulice Tome Roksandića, da su ekipe čistile, da su okosile tamo što su trebale, ali da nije pokupljeno, već par dana stoji to pokošeno. Dobro, moćemo reagovati već danas. Eto, samo da vam kažem, a čuli ste pitanje i gledateljke naše za Ratka Jovića, zgrada broj 2. To je već zapisano dok sam sedao i čekao. Da. Da dođemo u vaš studio, tako da i to ćemo rešiti vrlo brzo. Tako da će biti reakcije. To su one zgrade, verovatno na kraju bulevara 12. februara. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro i osto, srećan vam dan. Hvala, izvolite. Ovde je jedan stari invalidski penzioner. Molim vas da mi pomognete, u stvari da nam pomognete ako to mogućnosti. Recite. Pre jedno 4 meseca bio je gost, da li na vašoj televiziji ili kod zone,
gospodin direktor Pavlović Medijane. Dobro. Imali smo presku gde smo mi zgrade 19 i 21 Pariske komune leti prali ćebat, prali tisone, prali tepihe, pa smo sušili tamo. Dobro. Oni su postavili podzemne kontajnere, ali su sklonili tu prečku. Tu šipku. A ovi što skupljaju, ali da li možete da mi razumete, malo teže pričam. Ne, ne, odlično vas čujemo i razumemo. Ovi što skupljaju sekundarne sirovine, onu prečku su odneli, a ostavili stative, nisu mogli da odnesu, jer teške su bile sa betonom izvučene. Dobro, ali vama je potrebno sada da imate tu prečku ponovo, kako biste mogli da tepih ili stazu ili nešto što imate da opet operete. Ali... Znači, on je odmah sutra dan naredio svojim radnicima i stavili prečke, a stativu nisu stavili, pa molim, ako malo nema prečka, neki u cev metalnog da zavare, da imamo tako da da sušimo gde možemo dejeti s one sve ovako vam bude gost. Imate neko ja vas pitanje? najponizno molim da nam pomognete. Vrlo rado ću vam pomoći, samo ostanite, molim vas, ili ostavite svoj broj telefona u režiji da bi mogli da vas kontaktiramo. Kada dođe ekipa? Meni u ovom trenutku nije jasno kako prečka, a nismo stativu postavili, to mi se čini da je rekao gospodin, pa bi trebalo da se ode na lice mesta da pogledamo šta je. Vrlo rado ćemo pomoći. Da, lepo je to što ima podzemni kontejner, ali da ljudi ispred zgrade imaju to da istresu tepih i tako dalje. Eto, što se ne tiče, vrlo rado ćemo pomoći. Ili imamo još neko? Halo? Halo? Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav vam i gostu. Dobro jutro. A ja sam htio da postavim nekoliko pitanja koje nisu ovako postavljena ovih dana od strane naših sugrađana koji ih muče problemi. Jedno pitanje je da li može vaš gost da kaže koliko je radnika zaposlio u njegovom mandatu, recimo u zadnjih 6 meseci, da li je to finansijski opteretilo preduzeće koje on vodi i dovelo ga u otežano poslovanje. Dalje, da kaže koliko ljudi radi u administraciji preduzeća, koliko ljudi radi na terenu koji upravo muče građane. To znamo, to muči direktor. Još jedno pitanje, da li može da kaže da li se protiv njega u posebnom odeljenju tužilaštva u Nišu vodi postupci zbog raznih stvari koje je radio kao odgovorno lice u Medijani, i pod broj 4, da li može da potvrdi recimo moju konstataciju da je štetno za jedan grad koji nema nikakve rezultate da stalno reklamira poteze jednog javnog komunalnog preduzeća, ne znam da li očistilo žvake, pokosilo travu i tako dalje. Hvala. Nisam baš razumeo ovo zadnje, samo da bih ja razumeo. Znate, kada jedna gradska vlast dobro medijski eksponira svoje navodne rezultate jednog javnog komunalnog preduzeća što kosi travu, ili postavi jedan znak pa ga medijski promoviše, ili ne znam da li žvake, ona mašina koja se čisti. Dobro, sad sam razumio. To samo po sebi govori gde je danas ova vlast dovela ovaj grad, a nažalost vaš gost je deo strukture kompletne vlasti. Ja mislim da su njihovi rezultati danas jako loši, oni bi trebali da odu. Eto, hvala da nam šifrijete. Hvala i vama, nismo vas prekidali, čak smo hteli da nam ponovite ono što nam nije bilo jasno. Postavili ste 4 pitanja, ovo nisu pitanja direktno za uređenje grada, nego za funkcionisanje firme zapravo. Što se tiče preduzeća, ja se trudim da odgovorno poslujem i da preduzeće, javno-komunalno preduzeće, bude funkcionalno. To se vidi po tome da zaista radimo sve ono što su nam zadaci koje dobijamo od strane grada, ali evo i ovo kao vašu emisiju od strane građana. Što se tiče samog zapošljavanja, evo decidno ćemo odgovoriti. Za vreme mog mandata, koji je negde oko 2 godine, ja sam u ovom trenutku na 10% više ljudi koji rade na terenu u odnosu na trenutak kada sam došao u ovo preduzeće, i time se ponosim. To znači 10% je smanjena administracija, a povećan broj ljudi koji rade na terenu, i evo to su vama decidni odgovori na vaše pitanje. Što se tiče samog zapošljavanja, u poslednjih 6 meseci ni jedan radnik iz administracije nije zapošljen, nego su zapošljavani samo ljudi koji rade na terenu, isključivo rade na terenu, ovaj podatak koji je proverljiv. I što se nas tiče, sve one ljude koje smo zapošljavali u prethodnom trenutku, a to je bilo prošle i pretprošle godine, zadnji put, dobijali smo saglasnosti Vlade Republike Srbije na svako zapošljavanje, i sve ono što smo uradili, uradili smo u skladu sa zakonom. Ja nemam pred kime šta da krijem,
Želim da istaknem ovde da su ovo pitanja koja su politizovana i radi se o jednostavno pokušaju da se ispolitizuje rad javno-komunalnog preduzeća Medijana, što ja oštro osuđujem kao građanin. Ali imate odgovore i na ta pitanja, tako? Ali imam odgovore i na ta pitanja i kao što vidite, oni su pozitivni. Potpuno su suprotni od onoga što je ovaj gospodin upravo tvrdio. Prema tome, molim vas, nemojte da mi postavljate politizovana pitanja, jer to samo govori o vama. Ja sam ovde došao da odgovaram na pitanja gledalaca. Za sve ono što se tiče uređenja grada, sređivanja grada, postavite pitanje da nešto uradimo, a pustite... A i teo sam da vas pitam, da li vam fali još ljudi na terenu? Nama u ovom trenutku ne treba. Da li vam fali još ljudi na terenu, inače, ovi koji zaista su neposredni izvršioci tih zadataka koje imaju svaki dan? Sigurno da uvek fali, međutim, uvek tu mora tražiti meru. Vi ste videli da, i pored ovog broja ljudi koji imamo, uvek može da se uradi nešto malo bolje ukoliko imate neki veći broj ljudi. Ono lepo što smo uradili jeste da smo od grada uspeli da preuzmemo ljude na javne radove i to je jedan gradski program gde nam je grad odobrio 6,5 miliona dinara. Mi smo zaposlili ljude koji su nezaposleni sa Nacionalne službe za zapošljavanje i sve te ljude upotrebljavamo isključivo za rad na terenu, što mi je posebno drago. To je posebno važno sad u ovim trenucima kada imate povećan obim posla što se tiče zelenila, imate povećan obim posla što se tiče javnih higijene, znate da se u najveće radi kabasti otpad, znate i sami. E, teo sam da vas pitam za kabasti otpad, također mi koristimo sve one trenutke kada možemo da povećamo broj radnika na terenu, a definitivno je istina da smo smanjili broj radnika u administraciji u odnosu na broj radnika na terenu. Samo da vas pitam oko kabastog otpada, ako... Samo 32 radnika u zelenilu su stigli na javne radove, ovo upravo mi stiže. Znate kako, jutro sam dolazeći na posao ušao u lift i video sam jednu objavu koju je predsednik kućnog saveta naše zgrade postavio u liftu, odnosi se na građane u kome se kaže da će 31. maja ekipe JKP Medijane doći ispred zgrade i pokupiti sav kabasti otpad i mole se stanari da sve to što imaju da iznesu ispred zgrade. Prije tome iznenadila ta informacija, je li to sada ustaljena praksa da tako... Neverovatno, za desetak dana koliko radimo, mi smo uradili stvarno veliki broj. Izvezli smo 237 kubike kabastog otpada, što znači da su građani zaista jedva čekali da krene akcija. Krene akcija i da se ova korona produžila i da nas je malo sputavala, ali imali smo, evo, 92 intervencije, 92 korisnika za 10 dana. To znači, i akcija traje, tako? Smo u proseku 9 do 10 korisnika obskrbili što se tiče odvoznog kabastog otpada. Ta akcija je tek krenula, ona će raditi. A šta je potrebno? Je potrebno da vam se obrate predsednici kućnog saveta ili vi, kako dođete do kontakta da, recimo, stanari neke zgrade spreme svoj otpad i tog dana iznesu? Ne, ne, oni su zvali nas. Oni zovu nas, mi imamo one naše otvorene telefone 250125 0800 018 002. Svako može da pozove, potpuno je besplatno. Pa evo sada neko zove nas. Halo. Da ga čujemo. Halo. Halo, dobro jutro, dobar dan. Jel me čujete? Bili ste na liniji tu, ajte da probamo drugu liniju, ali imamo nekom na drugoj liniji. Halo. Ne, dobro. Ha, imamo, dobro, izvolite. Halo. Molim vas, pitanje za gospodina Pavlovića. Izvolite. Javljam se sa Palilule, gradska opština Palilule, ulica Nova železnička kolonija, zgrada broj 7. Obećano je da će izvršiti košenje trave između zgrada, ali to smo mi sami uradili, stanari ove zgrade. Međutim, ima još jedno veliko i bolno pitanje. Ispred zgrade postoje drveća koja su visoka, preko prelaze krov, iako je zgrada nadzidana. To su drveća koja su stara više od 40 godina. Preti opasnost da kad budu velike oluje, jer ima isušenih grana dosta, da se to drveće polomi i da nam napravi ove probleme. Obećano je, u junu mesecu će biti 2 godine kako smo slali e-mail, išli i intervenisali kod našeg predsednika opštine, obećano da će da dođu, međutim, od svega toga ništa. Molim objašnjenje i
termin kada oni mogu da dođu da mi budemo pripremljeni. Jer je bilo objašnjenje, nemamo merdevine vatrogasne, ne može to da se podigne korpom ratnik da to izvrši sečenje tih grana. Pa neka gospodin Pavlović... Evo, upisani ste, što kažem. Da se razumemo. Ne verujem da niko nije došao. I sam dokaz za to da je neko došao tad kad ste vi pitali, je taj da ste evo upravo sada sami rekli nemamo merdevine, vatrogasna kola i tako dalje i tako dalje. Znači, neko je došao na lice mesta i verovatno ustanovio da se radi o izuzetno visokom drveću i da ne postoji takva vrsta vozila u javno-komunalnom preduzeću Medijana, odnosno toliko visoka korpa kojom bi mogla da se dohvati vrh tog drveća i obzirom da mi radimo i da se trudimo da pratimo sve standarde bezbednosti za naše radnike koji rade, sigurno nismo mogli da... Da rizikujete. Rizikujemo da se penjemo na krovove i takve neke stvari, nego radimo ono što je iz naše korpe, iz naše dizalice. Prema tome, urađeno je sigurno ono što je iz naše dizalice bilo moglo da se uradi, ali... Zaista, postoje neka stabla koja su ogromna u gradu Nišu i za ta stabla u ovom trenutku postoji samo jedno rešenje, a to je vatrogasni kamion koji može da nosi do 45 metara visine. Taj kamion nije bio ispravan, mi smo imali dobar odnos i sada ga imamo sa vatrogascima i to je jedino vozilo koje može da se pristupi u gradu u takvom visokom drveću. Znači, ukoliko postoji bilo kakva šansa, mi ćemo vam zaista to rešiti, ali nam tu potrebna pomoć drugih državnih organa. Nismo u mogućnosti to da radimo, to otvoreno kažem, jer ne želimo da rizikujemo živote naših ljudi. Mi ćemo već sutra da dođemo na lice mesta, da pogledamo, ja bih zamolio i vas, evo, da ne ostavljate ovako javno, da ne, govorite u režiji, nego u režiji ostavite telefon. Pa da telefon. Ih kontaktiramo. Mi ćemo da vas kontaktiramo i nadam se već koliko sutra, sutra je ponedeljak, radni dan, da neko dođe gore, da pogleda to drveće i da stupimo u kontakt sa vama. Teo sam samo da vas pitam i bilo je tu, i gotovo svake godine u ovo doba se javljaju ljudi, pitaju za staro groblje. Staro groblje koje, eto, dođe proleće, onda uraste, onda vi reagujete, takva akcija je bila i ove godine, mada vi nemate u planu, je li tako, održavanje vašem, ako sam dobro razumeo? Mi imamo za sada u gradskom programu jednu rečenicu koja se zove tretiranje starog groblja. Nemamo košenje, nemamo sređivanja, nemamo detaljno sređivanje, nemamo ništa tog tipa, nego imamo nešto što se zove tretiranje. Šta to znači? To znači tretiranje hemijskim preparatom koji uništava korov. Pošto se tamo radi o ogromnoj količini korova, izabran je glifosat i mi smo tokom ove nedelje, čini mi se u petak, radili tretiranje starog groblja, onih poteza koji se nalaze u stazu, glifosatom i potrudili smo se da taj korov uništimo. Nakon nekoliko dana, kada se bude osušio ovaj korov, mi ćemo da ga uklonimo u potpunosti i staro groblje će biti potpuno različito od onoga što jeste, makar onaj potez u stazu. Sve ono što je malo šire i malo dublje, za sada u programu nema. A i novi izgled će dobiti bar spoljni tvrđava. Ja bih zamolio režiju da ove kadrove što sada gledamo u pozadini, ako možemo da ih vidimo. Da, već ga je dobila. Da, zajedno i da ih malo komentarišemo. Dakle, radite na sređivanju spoljnjeg zida tvrđave, je li tako? Pored svih redovnih stvari. Pored svih redovnih stvari. Svake godine se na spoljnjem zidu tvrđave desi da izbiju izdanci korova između kamena i mi to radimo... I to uništava tvrđavu, zidine tvrđave zapravo. Tako je, to razara. Koren je veoma jak, koren korova je veoma jak. Ja, postoji mogućnost neka trajnog nekog prskanja i da više nikad oni ne izlaze ili... Prskanje ili vađenje, ovo otprilike je ista stvar, zato što to mora da se radi svake godine. Da se nešto trajno naprska nije moguće, zato što nije moguće suzbiti korov koji se dešava svake godine i mora da se desi. Kad je proleće, korov ima veoma jak koren, on jednostavno se pojavi i mi imamo dva načina. Jedan način je da ovo posipamo nekim, kažem, totalom, ili imamo drugi način da ovako
očistimo zidove tvrđave. Ono što je važno je da nam grad bude lep i iz tog razloga ćemo kompletne zidove tvrđave da očistimo na ovaj način. Mislim da završavamo tokom ove nedelje i bit će nam lepa i uredna tvrđava. Nije samo tvrđava problematična u tom smislu, nego i Kej. Vrlo često iz Keja izlaze izdanci. Da, ali vi vodite računa i brigu, da kažem, i o uređenju Keja. Jeste tako. Kako sutra radimo sa leve strane od Stambol kapije, izdanke, ovo što se tiče same tvrđave i završavamo tvrđavu, tako ćemo da se pobrinemo u nekom narednom periodu da malo i što se tiče kamena na Keju počupamo te izdanke, ali mi uređujemo onaj uredni, sređeni deo Keja, šetalište samo, od Mosta Mladosti do Betonskog mosta i čini mi se da to prilično lepo izgleda. Košenje svega toga je recimo bilo u petak, tako da evo Keja ima novo ruho. Teo sam samo da vas pitam, već i ta tema i pitanje grafiti, šta ćemo, očistit ćemo travu, sve ćemo srediti. Mašina nam je ove nedelje bila u poseti Niškoj banji, zato što je Niška banja kao šetalište prelepo i sve će veći broj ljudi, a nadamo se ove godine i turista da bude u Niškoj banji, to je fantastično. Mi smo tu sredili kompletan onaj centralni deo, kako oni zovu rečište, gde protiče voda i gde imamo neke, eto, veći broj ljudi koji se okuplja tokom leta, zato što je logično, pored vode vole ljudi da sede. Ne znate koliko je tu kamenca skinuto, koliko je prljavštine skinuto, kako je ta mašina za skidanje grafita skidala. Tačno se vidi razlika i kako je sada belo i čisto. Evo i ova česma je isto rađena. I nju ste tretirali. I nju smo tretirali i nju smo potpuno očistili od zelenila, od mahovine, od onoga što je pocrnelo. Mašina za skidanje grafita je fantastična. Njom će u narednom periodu ne samo da se čiste zidovi tvrđave i ne samo da se čisti rečište, nego će se čistiti i sama centralna gradska površina i granitne ploče oko konja, sve ono što je neophodno. Da li ta mašina čisti i žvake? Čisti i žvake. Sve se to može raditi sa tim stvarima i mi ćemo u narednom periodu to zaista jako krenuti da radimo. Mi već to radimo, u stvari, samo će građani malo više to da vidu u samom centru grada. Ali poslovi na kojima trenutno najviše radite, takvo je i doba godine, je uređenje zelenih površina. Recite mi, vi radite i tretmane protiv komaraca i protiv glodara i tako dalje, to je sve deo vaših... Ne, mi ne radimo te tretmane, to nije u opisu našeg preduzeća. Ali pripremite teren za njih zapravo. Što se nas tiče, na nama je da uredno pokosimo. Ove godine smo bili nekako zbog korone, malo smo bili sputani što se tiče parkova i parkovskih površina. Mi smo zato krenuli da radimo jako međublokovske prostore i ja mislim 95% međublokovskog prostora je završeno u gradu. Zaista smo obišli i ceo bulevar i celo duvanište u Knjaževačkoj, na teritoriji opštine Palilula. Na teritoriji svih opština smo uradili makar jednom košenje između blokova i to su građani vidjeli. Što se tiče samog košenja, ono se redovno nastavlja i ući ćemo u drugi krug. Sad, tokom juna, će nas sigurno građani videti i u drugom krugu košenja. Što se tiče parkovskih površina i bulevarskih površina, jer trenutno je u fazi sadnja onih 100.000 rasada koje smo pripremili, i oni izgledaju besprekorno. Što se tiče samih bulevara, bulevarskih površina, onih površina koje su jako vidljive, one su ogledalo našeg grada i trudimo se da one izgledaju zaista besprekorno i izgledaju prelepo. Znate kako, evo, skoro da je ovih 30 minuta je prošlo, nikad priči, da, kraj kada su u pitanju vaše obaveze, delatnosti i ono čime se bavite, odvoženje iz podzemnih kontejnera funkcioniše redovno, je li tako? Funkcioniše. Građani su se već navikli. Građani su se navikli, oni traže što veći broj podzemnih kontejnera, nevjerovatno je koliko podzeva imamo. Dobru saradnju imamo sa upravnicima zgrada, trebalo bi obnoviti sastanke sa njima, evo sad i za ovo leto, da vidimo koje je zgradi šta neophodno, jer ono što smo dobili od njih tokom prošlog leta, mi smo zaista puno toga učinili tokom zimskog perioda i potrudili smo se da sve ono što je bilo na spisku, da vezano je bilo za zgrade i uradimo. Mali broj onoga što je verovatno bilo većeg obima nismo mogli. Jedna od tih stvari je bilo rezivanje rastinja. Ja mislim da je 80% onoga što su oni tražili tokom prošlog leta bilo
da orežemo visoko drveće na bulevarima, u raznim kvartovima i mi smo to uspešno radili tokom čitave zime. Naravno, malo nas je COVID pomeo, ali sada ćemo obnoviti sastanke sa njima, ponovo ćemo ih pozvati na razgovore da vidimo šta to oni kažu, jer mi ono što najviše radimo je osluškujemo pitanja građana, trudimo se da na sve primedbe građana odgovorimo. Mi imamo dobru saradnju sa njima, promovišemo naše aplikacije i Facebook aplikaciju i naš internet i ona aplikacija Jako lovac, koja je takođe besprekorna. I sve to daje tamo neke rezultate? Daje neke rezultate. Koji su vama... Na taj način se čujemo sa građanima, na taj način se vidimo sa građanima, na taj način čujemo šta to ima treba. I znate gde je i kako da reagujete, tako? Ja molim sve građane da šalju što više primedbi, ja dobijam mailove i za vikend, evo, sad sam dobio za mailove, za vikend tri maila, vezano je za različite površine, jedna je vezana za Rengenovu ulicu, ne znam, jedna je za teritoriju opštine Palilula. Sve će to biti uvršteno u rad na kolegijumu ponedeljak, jer to je deo naših redovnih radova. Građani moraju biti zadovoljni svojom životnom okolinom i ako nečem nisu zadovoljni, ja ih molim da to prijave, da ćemo sve od sebe da im učinimo život lepšim u ovom gradu. Hvala vam najlepše na gostovanju. Biće potrebe da se, ajde da kažemo, relativno brzo još malo družimo. I mi kao televizija ćemo pratiti naravno sve vaše aktivnosti i podržati u svim akcijama i odloženja kabastog otpada i uređenja površina. Pozdravite sve u vašem kolektivu, naravno. Hvala. A mi, poštovani prijatelji, dragi gledalci, gledamo redovne reklame, gledamo redovan sport.